čestitam prvo na izuzetno fair i korektnoj igri. Ono što treba poneti odavde kao poruku fudbalskoj Srbiji, to je da su dva izuzetno kvalitetna tima odigrali utakmicu bez jednog namernog faula. Vama je pripalo prvo poluvreme, a gle ironije drugo, ekipi Tanas Korajić, a na kraju su primili golove. Evo naša prva tebe čuje. Pa, slažem se i želeo bih da svim akterima ove današnje utakmice, mislim na igrači jednog i drugog tima, čestitam na fair i korektnoj igri. Izgleda da taj pritisak koji ove dve ekipe imaju na domaćem terenu uzima prevelik danak, tako da mi redovno ovde pobeđujemo. Protivnički igrači, odnosno ekipa Tanas Karajića, Slaviju Dimitrovgrad u poslednje dve utakmice, ako se ne varam. Tako da mislim da ta želja za pobedom na domaćem terenu i taj nepotrebni neki pritisak u mnogome utiče na igrače da dolazi do ovoga što se danas desilo, odnosno da gostujuća ekipa slavi. Slažem se da smo u prvom poluvremenu stajali izuzetno dobro, to je bio i dogovor. Mi smo u prethodne utakmice na domaćem terenu prvenstveno gubili zato što smo previše visoko izlazili na zadnju liniju protivnika. Danas smo se dogovorili da to bude mnogo pliće na, skoro na centru tu, da sačekamo da oni pokušaju da igraju, a da mi iz polu kontri neke kontre stvaramo šanse i onda sa tim nekim strpljivim napadima, što nam je u prvom poluvremenu mnogo i uspevalo, postigli smo taj jedan pogodak, imali smo tu posle prekida još jednu šansu, neke polu kontrice gde je završni pas falio, tako da smo, mislim, sasvim zasluženo što se tiče tog prvog poluvremena otišli sa vođstvom. U pravu ste, to slažem se da početkom drugog poluvremena ono što smo i očekivali, da ekipa Tanaske krenula na malo ofanzivnije. Više od 30 minuta su imali, nekako, više pa se igralo pred vašim golom. Jeste, mi smo, ponavljam još jednom, mi smo svesno prepustili taj deo terena da oni budu ti koji će da igraju. Znali smo da velika opasnost preti posle prekida, imaju tu levu ofanzivnu nogu, da i dobro skakače, mada moram reći da smo danas to perfektno branili. Da. Posle jednog kiksa našeg ovde na 80 metara u ofanzivnom delu, dozvolili smo da nam naprave kontru, što smo pričali bukvalno nedelju dana i za šta smo se spremali, da ne smemo dozvoliti, ako stojimo već u defanzivnom bloku na našoj polovini, da stvaraju ovakve kontre jedan na jedan, to je više nego očigledna šansa bila, nisu iskoristili. Posle toga još jedna je bila neka lopta tamo, zahvaljujući našoj gresti ponovo. Međutim, imali smo i mi prečku, imali smo stativu u drugom poluvremenu, na kraju postigli još ta dva pogotka. Mislim da smo bili na jednom dobrom nivou, da dobro igramo, pokazali smo to i u prošlom kolu. E sada je Tanasko bio tu kao neka kolateralna šteta, pa smo šanse iskorišćavali, nažalost protiv Bora to nismo uspjeli ili nam nisu dozvolili neki drugi ljudi, ali šta je tu je. Nastavljamo da igramo, mi smo ekipa koja se takmiči, koja igra fudbal. Mislim da je Tanasko možda i danas nije bio na svom nivou, jer ekipa koja je do prošlog kola bila na deobi prvog mesta, možda je trebala i više. Međutim, ja se radujem i ukoliko su igrali onoliko koliko smo im i dozvolili, da smo u svemu uspeli. Možda je previsok, 3-0. Jeste, slažem se da je previsok. Jeste, po šansama možda jeste. Međutim, trebali su i oni da daju možda koji god, trebali smo i mi još koji god, tako da sve u svemu. I još jedan detalj koji će ujedno biti i Bojanu Šlagvort. Rekao bih da ste i vi, i Balkanski, i Tanas Korajić nekako pritisnuti svom ovom atmosferom koja se događa u ovoj zoni. Pa slažem se. Mi smo u prošlom kolu odigrali jednu zaista čudnu utakmicu na domaćem terenu, ali ne bih o tome, ne volim da komentarišem to suđenje. Dobro, ja to. Često se tešim da je to više neznanje nego neka namera, ali šta je tu je, ne znam, prosto sam bez komentara što se toga tiče. Ja sam i prošlog puta uspeo da se suzdržim, jer nisam čovek koji govori o nekim tim nefudbalskim stvarima po meni. Trudit ćemo se da igramo, da poštujemo protivnika, da poštujemo saigrače na terenu i da guramo pa dokle možemo.